Târziu. O demonajă lost. Šta je tu je? Trudit ću se pronaći. Naći ovaj, kao zove. Pravu verziju. Šta bude? Fotovi satelit. Majko i njeben. Ajmo. Ne znam, ja prejak zvuk od igrice, pa ću malo stiša. Jeboti amater. Mater ti jeben. Ovdje bi mora bi ja laptop majku mu jeben.
Melissa. Hey, Dory Jane, arrivederci, ma sono, sledaci un videoclip.